Liko, teška utakmica, pogotovo ti i ovi mlađi na ovakvim utakmicama dobijaju, bez obzira što smo izgubili, ali videlo se. Jaka su ekipa i dobro da se može protiv njih. Jeste, pa kao što sam, mi odigrali smo utakmicu sa dva različita poluvremena. Prvo poluvreme smo odigrali jako dobro, gde smo vodili na kraju 9 razlike, a u drugom poluvremenu su nas koštale neke greške koje mnogo protiv izgubljenih lopti. Tako je, protiv ekipe, naročito protiv ekipe kao što je Zlatibor, koja je aba dva ligaš, top 3 ekipe u ligi, nismo smeli to. Nema šta, mi se okrećemo narednoj utakmici protiv Radničkog, zaboravljamo ovaj poraz i idemo dalje, nema šta. Idemo dalje. Osmeh, Niko.